Pozdrav ljudi, evo mi smo izašli malo, sadili smo paradajz i krastavac, dobili smo juče sadnice, ne krastavac nego kupus. Dobili smo sadnice, evo kiša, znači od juče neprestano pada, sad je stala nekim divnim čudom. Pogledajte koja je to voda. Pogledajte koja je to voda, Leo sreće ima kućicu, ali vidite, znači potop totalni. Totalni potop. Evo ga kameni, gdje si kameni? Da vam pokažemo, znači tamo smo posadili kupus. Pazi voda. Pazim. Ne vidi se sad dobro, ali tu je. Znači to su vam ove sadnice ovdje. Ovdje, tu smo posadili kupus. A sad ćemo da idemo tamo da vam pokažem gdje sam paradajz posadila. Tela sam uz ogradu, ali nažalost ona vinova loza je katastrofa. Koliko je, ne mogu da je se rešim. Grožđe tog porasla, iako sam je skresala, tako da sam paradajz morala ovdje da posadim. Znači imamo volovsko srce i imamo neki, ja mislim da je Roma u pitanju, duguljasti onaj paradajz. On je dobar, tako da eto, posadili smo ga tu uprkos ovom blatu i ovdje iza još kupusa. Znači evo ga kupuščić, znači zajedno smo to ja i kameni lepo polako posadili. 4 ruke za čas. Inače komarci jedu, grašak je dobro. Kako se tebi čini posle ovog potopa? Pa dobro. Dobro je. Kako mi se čini? A cela Srbija u potopu, ne znam da li si video na internetu. Nisam. Svuda, Soko Banja plivaju, Beograd plivaju, sve, znači, svi plivaju. Pa zato smo mi na brdu, vidiš. Mi smo na brdu nekim delom, Ne može nam niko ništa. Da, evo ga ovaj Leo ljubomoran. Gde si, Leo? Gde si? Eto tako, da se malo još prošetamo. Idem dole da vidim, ako uspijem da prođem. Evo, napunio sam ti ovo za... Da. Mogli bi sad i lavandu, pošto je kiša. Vidi kako je dobro napunjeno, super, nisam ni videla. Pa ćemo da posadimo, da, tu ćemo lavandu da posadimo, tako da eto, ajmo dole da vidim samo šta se dešava, da prođem kroz ovaj potop, vidite ovo. Opa, evo ga ovdje ovaj ljiljan. Vidite, još je veći. Da, pogledaj ovo. Leo, znaš da plivaš? Ovdje, znači, ova krtica me urniše. Ne znam šta da je radim. Pogledajte vi ovo. Ona je raskopala ovdje na 5, 6, 7 mjesta. To sam ja kopala. To sam pokušala tu paradajz, ali ne mogu, nisam mogla zemlju da iskopam. Nisi zvao mene? Ma ne bi ni ti mogao, zato što je mnogo blato jako. Evo malo ovo da vidimo. Ovdje teku potoci. Da, i ovdje teče potok. Pogledajte vi, stala je kiša, a dole teče potok. Da, pogledajte ovo kako je. Da operemo patike. Znači pogledajte kako, stala je kiša, a teče potok od ozgo. Sva se sliva voda dole. Ne znam. Čekaj, samo zatvorim kapiju. Ali dole ti je sad blato. Bila sam ja dole 100 puta. Evo su nektarine. Ajde da ih snimim izbliza, da ih vidite. Vidite kako su lepe. I ovdje je voda, i ovdje je potop. Znači, evo pogledajte nektarine kako su lepe. Od komšije. Znači, baš su lepe. Nego još su zelene. Još su zelene ono. On inače sve to pod konac drži komšija, jedan stari dekica. Vidite kako su lepe. Znači to su nektarine, da ih ovaj put snimimo izbliza.
I njima prije ova kiša, one vole vodu. Nisu ko kajsije. Kajsije od kiše sve potpadaju. Inače, pitala sam komšinicu Ljubu, ona mi rekla ove godine nema branje kajsija nigde. Pa rekla mi je da nema zbog ovog grada. Kako čovjek mi rekao da vam... Pa dobro, možda je neki su preživeli. Ali vidiš kako je voda svuda. Eto. Pa zovi ga, samo kad prođe ovo nevreme. Ovdje nam je orah rodio. Vidiš što su lepi oraščići. Evo ga orah. Rodio je ove godine. Biće par oraha. Ova jedna grana mu je suva. Neko ga je slomio, vidite. Neko ga je slomio. Važi. Trešanja nema ništa. Sve su potpadale. Juče smo kupili trešnje. Uzeli smo 3 kile za 600 dinara. Znači kilo nam je poklonio, inače su svuda 300 dinara kilo trešanja. Isikao sam ti ove da može druge da rastu. Super, super. Vrh, aha. Ovo sam isikao, a ovo nisam, ovo je samo palo, ne znam kako je palo. Ali nisam isikao. Iskrivila se. Neka vezat ćemo. Vezat ćemo. Ovo je muva velikana. Znači ovdje će biti grožđe. Da. Ovdje će biti grožđe. Baš vrh. Da, to je sviš koliko ga ima. Ovo je dobro, ovo je neko crno. Ovdje, nego ovdje je bilo jedno što prošle godine se sve porazboljevalo i zato sam ga ja isekla. A ove godine, znači ovo je vrh, ovo je super. Pa nema, pa ja kad sam došao to mora da bude zrelo. Da, ti si ih ozračio. Ja sam ozračio. Pa da. Sve što bilo moje ruke dotakne, to mora biti. Da, ti šta pipneš, to se pretvori u zlato, tako? Grožđe ima, puno će biti. Moramo da idemo u šumu da nabavimo pritke za paradajz. Znači to nam treba, ali to ćemo kad prođe ova kiša. Nijedno prolazi. Šta je? Gdje si? Šta je bio? Nemoj da ga diraš sad. Isprljaćete. On je ljut. Nije to zato što ga ne milujem, Da, hoće da se igra. Naviku da ga ja milujem, Viš kako je dobar. Ne da legneš, Nemoj da legneš sad. Čim ga ja ne mazim, on je ljut. Evo, mazi se. Dao sam ti da izjedeš i vodu i sve sam ti dao, šta hoćeš? Pa da. Beži tamo iz vode, da se ne prehladiš ono. Da. Evo ga on. Ništa. Toliko od tebe ideš. Dobro. Eto, ništa, vidjeli ste kako je ovdje. Malo je bio potop. Sutra su najavili isto ceo dan kišu. Nismo mogli da odemo do Grocke jer je lilo ko iz kabla, znači do pre nekih sat vremena. Na divno čudo je stala kiša. Ja se nadam da neće danas više padati. Padala je od sinoć. Znači baš od sinoć. Evo ga Leo, opet. Šta je? Uživ. Ništa ljudi, ljubim vas. Juče nismo mogli da snimimo od kiše video. Ljubim vas, eto nešto smo novo uradili. Pa se vidimo večeras u live-u. Pozdrav, vum!